Biće oko tačno 100 učesnika, plus dodali smo ovi mališani koji će da budu desetak, jer nema, ja se izvinjavam ovom prilikom da kažem na sve učesnice da nemamo mesta, više mesta ima, prostor, ali nemamo sredstva da pokrijemo sve, jer neko da dobije kao učesnik neku nagradnu, skromnu, a neko da ne dobije, ja mislim da nije fer i pošteno i zato se izvinjavam. Mesta već ima, samo još najtačnije, jutro sam pogledao, još 4, ništa više. 17. mart u 13 sati počinje, jel tako? Predviđeno svečano otvaranje? Negde oko 14. Recite mi, ko čini stručni žiri? Stručni žiri, ja mislim, najvjerojatnije biće od prošle godine, ali nismo baš sigurni jer ima valjda neki problem, nismo odlučili tačno ko će da bude. I kakve su nagrade? Pa nagrade su za svakom učesniku po majica, prašak i tepsije svakom učesniku, a nagrade su normalno ovu godinu idu pehari, kao do sada nisu bili pehari, i skromne nagrade.